ponude su likeri, zimski, Orahovača, Đumbir, nešto novo Dunja, što verujem da bi mnogi s ovih prostora ovako jesenje vreme probali. Tu je Medovača, Nana. Kakve su mušterije? Jel su izbirljive? Pa mušterije nisu. Ja sam prijatno iznenađena koliko ljudi budu ozareni i pozitivni sa utiskom kada probaju tako nešto novo, nešto lepo. Koliko vam znači to što izlažete? Veoma puno, baš ovo nam je prilika da se promovišemo jer smo novi na tržištu, prodajemo likere, tašta i zet od maline i od višnje. Znači imamo krušku mak, imamo malinu mango, imamo krušku kupinu i borovnicu, imamo jedan božićni džem koji je šljiva i suva kajsija, a supru pravi kobasice domaće i čvarke, eto. Ima li mušterija? Ima, hvala, da. Učestvujem 4-5 puta do sada i uvek sam bio zadovoljan, bilo je ljudi i prodaje i druženja, tako da verujem da će biti i večeras. Štandovi koji predstavljaju male vinarije, kraft piva, suhomesnate proizvode, pletene stvari i nakit, samo su neki proizvodi u kojima posetioci uživaju. Ova nesvakidašnja atmosfera podstiče na upoznavanje i druženja i to je ono što daje dodatnu čar manifestaciji. Šta vam se najviše sviđa na ovom noćnom bazaru? Domaći sirevi, kravlji sirevi i domaći hlebovi koji prodaju stalni izlagači. Dolazimo već 2-3 puta ovde. Super. Šta sve ovde Novosađani mogu da kupe? Svašta. Bukvalno svega. Od hrane do igračaka za decu, svega. Pa gledajte kako je lepa. Radi se sa raznim motivima od drveta. I možeš ovdje da se bira sve, ja sam se recimo odlučila za ovo. Sjajno je stvarno, preporučila bih svakom da dođe i da vide ove mlade nade. Ljudi su stvarno puni ideja i kreativni su i mislim da svako treba da izađe i to da vidi. Kiša i hladno vreme i ovaj put Novosađane nije omela da uživaju u umetničkim rukotvorinama i u dobroj atmosferi, a za sledeći put najavljuje se još bogatija atmosfera i još bogatija ponuda malih proizvođača.